Veliki pozdrav Borivoje, naravno i svim gledalcima. Izuzetno lepo i prijatno, onako pravo letnje jutro, iako smo zakoračili u septembar, neka potraje, u stvari kada počne kiša i kada počne loše vreme, negde će nam ovo sunce nedostajati. Ti si već najavio ko je moj i tvoj današnji sagovornik, gospodin Vidojko Panajotović, naš dobar saradnik. Dugo sarađujemo, pričamo o svemu što je aktuelno. Vi jeste možda na neki način, da kažemo, formalno promenili resor, ali se suštinski ništa ne menja, brinućete i o putevima i o infrastrukturi, ali ovoga puta i o poljoprivredi. Da negde nastavimo gde smo prošlog puta stali, šta je aktuelno sada, da kažemo, u ovom nastavku ciklusa? Promenile su se neke stvari, neke nisu, ali gde smo stali prošlog puta? Pa, znate šta, meni je danas prvi dan na novom radnom mestu, tako da pokušavam da jedan 30. godine ovde i za to meni nije novina, ja verovatno ćemo da uložimo napor i da nastavimo ono gde smo stali. Mislim da je ekipa kakva je, tako je, biste dobra ekipa i da ćemo napraviti bolje rezultate nego što smo imali, to je tendencija naša. Želim da svoju energiju, svoj trud i svoje iskustvo doprinesem da ova lokalna samouprava i da svi građani Pirota i pirotskih sela osete tu taj boljitak da bolje žive. To je moja misija. Ja drugačije ne znam da radim. Selo će negdje biti vaš resor ovoga puta, da kažemo, taj prošireni resor. U kom pravcu će ići, da kažemo, neke aktivnosti, kažete, prvi dan na novom radnom mestu, a to je pomoćnik gradonačelnika. Do sada ste u prethodnom sazivu bili zamenik gradonačelnika. Pa možda ste imali tada i možda, dobre, da kažemo, pa neke šire ingerencije. Pa nije mi novo, ja sam već bio jednom pomoćnik, tako da nije, pa sam bio zamenik, sad sam ponovo pomoćnik gradonačelnika. Upoznat sam poslom, problematika mi je poznata, tako da nije sporno. Ako neko poznaje sela i problemi sela i problemi ljudi, verovatno sam ja jedan od tih u vrhu koji poznaje, ovde što se tiče Pirota i Pirotskog okruga. Ali za Pirot i za Pirotsko selo nema selo gde nisam bio. Ajde ne kajem da ne preteram, ali najmanje 100 puta. Mislim da je dugo godine sam ovde, 30. godine pa i više. Počeo sam da radim od šefa mesne kancelarije pa nadalje, evo sad gde sam, tu sam. Pokušat ću da svojim iskustvom i svojim poznanstvom koje imam u vladi Republike Srbije i očekujem da i Socijalistička partija Srbije bude deo vlasti što se tiče Republike, da doprinesemo da što više novca dođe ovde, da što više naših projekata prođe, jer bez projekata i bez lobiranja nema ništa. Ja do sada nisam pisao projekte, verovatno bi mogo i to, ali ima ljudi koji su stručni za to i koji to rade, ali naučio sam kako se lobira i mislim da period koji za nas je pokazalo da sam to dobro radio. Kada je selo u pitanju, čini se da je infrastruktura jako značajna, tu ste to dobro poznajete, u prste, gde ima asfalta, gde nema, puno se radilo tokom leta, ajte da negde malo u nekoliko rečenica rekapituliramo ovu građevinsku sezonu, ona još traje i nadam se da će vreme poslužiti da se završe svi značajni poslovi, a kasnije ćemo preći na neke druge teme. Pa tako je, mi radimo, imamo vrlo malo, imamo 356 km naših lokalnih puteva, ostalo je 27-8 km i to očekujemo da u ovom mandatu bude završeno. Najveći problem je prema Sinjoj Glavi, to je najduža relacija oko 11 km, oko 130-140 miliona, to je pozamašna suma novca koja mi trenutno u budžetu nemamo, ali ćemo se truditi da ili sukcesivno da radimo ili uz pomoć Republike da napravimo nešto i da i tim ljudima omogućimo da mogu oni, svoja deca i lekari, pošto na našu žalost u selima nemamo više prodavnica, još ako nemamo i puteve i da možu njehova deca ili ono dođu do grada, do lekara, da se snabde. Mislim, to je naša obaveza da tim ljudima to pomognemo. Gde je najkritičnije? Da li možda znate gde u stvari negde je najveća pomoć potrebna? Pa znate šta, ja kad pogledam srednje visoko, jedno selo nema prodavnicu. U srednjem visoko. U gornjem visoko ima Dojkinci, samo Dojkinci sad trenutno. Ovamo kod nas, tamo kod Pirotski Bužak, što kažu, samo u Cerove ima ona četiri sela, plus nema prodavnice. Znate, ovamo isto, znači, svude je veliki problem. A što se tiče asfalta, mi smo dosta toga uradili. Imamo tamo, evo gore, u srednjem visoku, nismo prema Pokrevniku završili tih oko 3,5 km, 4. Sredit ćemo ovaj put prema Dobrom Dolu. Zaskovci ima 3 km, to nismo uradili. Onda imamo kod Rudilje 3,5 km,
Ragodeš kilometar i 200 je ostalo nezavršeno, Šugrin kilometar i 200, onda ovamo imamo 11 km, malo da sam rekao, Prisjan, Sinja glava, i to je ono, ne verujem da se, imamo Kamik, Cerev del, tamo taj deo, Prisjan, Kamik, tu je kilometar i 200 isto, i to je to što nismo radili. Sad da ne nabrajam šta smo sve uradili do ovde, i da, drago mi... Da, nam potrebno mnogo vremena. Mnogo vremena, pa što je ono, za zadnjih 20 godina, 18 kog smo zajedno sa Vasićem ovde na lokalu, puno toga smo stvarno uradili. Ej, drago mi je da izvođač radova, što se tiče ovih državnih puteva, da polako počinje da završava ono što je ugovoru i obavezan. Jer znate da su pre par meseci ovde kod nas u lokalnoj samoupravi Putevi Srbije sa bugarskom firmom Trace potpisali ugovor o sanaciji putnih pravaca od Malog mosta pa do 600 km, onda od manastira Rsovci pa do izlaza sa Rsovci i vidim da se radi gore od Izatovci do Buljev dola, već da se radi. Radi se put od Kljađevačke ulice prema Sopotskoj petlji, to je pozamašna cifra i pozamašne su radovi tamo, ja svakog dana prolazim, malo pre sam prošao tamo. I to dobro odmiče? Radi se dobro, radi se ovaj nadvožnjak što je vrlo bitno, to je da. Nadvožnjak od 2.200.000 eura, to je spajanje stare planine sa ovim alternativnim putem i mislim da smo to uspeli da u zadnjem trenutku da to omogućimo da to stane Pirotu za dobrobit, normalno naš dobrobit. I onda treba se radi se oko Sukovo. Da, taj put je već završen i odlično izgleda. I očekujemo da počne da se radi od Slikog Budana prema Blatu. To je obaveza Republike, mora da priznate ako to uradimo do kraja godine, bit će to stvarno pozabašna cifra i bit će to preko 300 miliona možda i više, mislim da to, asfalt je sad skupio zlato. Jedan kilometar asfalta ti je od 5 miliona, pa onda do 25. Zavisi koja je širina, debljina asfalta, da šta se da sve radi, one kanale, da ne pričam više šta sve tamo ima, ali očekujem da Pirot bude i da nam pozavide mnogi gradovi u Srbiji za ono što se radi kod nas. Da zaključimo ovako upravo ovaj razgovor, ali bit će prilike da pričamo o svim aktuelnostima i o tome koliko se ulaže u selo, nije tu samo asfalt, tu su i one subvencije koje godinama lokalna samouprave izdvaja za poljoprivredne po raznim osnovama i značajno je ulagati u poljoprivredu, to je veoma važna privredna grana. Apsolutno, znajući koji problem imamo, a problem strašan imamo, mislim, starosna struktura u selima, naročito ovih udaljenih sela, tu oko 70 godina, pa možda i preko toga. Ali ono što imamo, mi imamo Pirotsko polje, imamo ljude, imamo tu, moramo ulagati u poljoprivredu. Da bi nešto radili, da bi imali efekata, da bi se bolje živelo, znači mora da se ulaži. Mi to smo primetili od 500.000, stigli smo do 70 miliona, malte ne, za poljoprivredu. Moram da priznam, to je ogromna suma novca, da naši poljoprivredni proizvođači koriste te subvencije, i da ćemo mi naći načina da, verovatno i u saradnju sa Republikom, da to malo dignemo na malo veći nivo, da bi se to i videlo. Kad to pričam i o projekat navodnjavanja Pirotskog polja. Mi imamo, idejni projekat je rađen i 90. godine i ja sad to vidio očima svoje, ali sad ne znam gde, ali ćemo pokušati da to nađemo ili da vidimo, pošto su se promenili uslovi, jer sad je napravljen autoput, ona je brza pruga, ali kažu da Pirot ima idealne uslove za navodnjavanje. Jer bez navodnjavanja, znajući ove klimatske promjene, šta se dešava, ove vrućine, evo sad smo svedoci, malo pre sami rekli da je septembar, kao da je jul. I to druga polovina jula. Ali mi smo tu da radimo, da pomažemo sve u službi naroda. Hvala vam najljepše i eto, ostavili smo neke interesantne teme za sledeći put. Hvala i vama što ste me pozvali. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije koje su vezane i za infrastrukturu i za poljoprivredu. Naravno, pratimo sve ono što, da kažemo, novi saziv, nova garnitura lokalne samouprave će raditi u narednom četvorogodišnjem mandatu. Ono što obeležava današnji dan je sednica novog saziva Gradskog veća.